Добро вечер. Želim da prijavim nestanak svoje ćerke. Naše ćerke, pa moraš reći naše. Želim da prijavim nestanak naše ćerke. Kaže da ima 8 godina. Pa ne, pa moraš reći da ima 8 godina. Pa kaže da ima 8 godina. Ima 8 godina. Sad će da dođe. Šta sad? Mili, kako mi izgledam? Odlično. Da se presvučem? Nema potrebe. Nema potrebe. Dobro. Stani, nisam namazala karmin. Dobro večer, izvolite uđite, sedite. Izvinite na neredu, zaista. Nema problema. Kada ste poslednji put videli vašu ćerku? Jutros oko 7:30 prije nego što sam pošao na posao. A vi? Oko 4:30. Da, oko 4:30, baš sam čekala muža da se vrati s posla. Kako je bilo obučen? Ljubičasta haljina, bele papuče. Roze. Ne, mili, ljubičasta roza je na pranju. Ne, roza se sužila tamo na štriklu, ja sam ju stavio pored jednog kreveta kada sam kretao na posao. Pa ne, vajde, ja znam koje mi je boje bilo dete, danas je mili ljubičasti dan. Možda je slučajno vukla rozu. Nije, nego ljubičasto. U redu, ljubičasta. U redu, ljubičasta. Znači, ljubičasta haljina, bele papuče. Kosa, kikice. Ne, pletenice. Zar to nije isto? Ma kakve kikice, to su repići, pletenice, to je upletena kosa. Znači, ljubičasta haljina, bele papuče, kosa, pletenice. I belog plišnog medveda polarnog imala sa sobom, ja sam joj ga kupila. Mojom karticom. Ja, jel moraš baš sad da se pričaviš? Pa samo kažem. Da nije ostala da prespava kod neke drugarice, da vam to nije rekla? Ne, ona to ne radi. Uvijek se javi. Uvijek se javi. A kako to da se nas tek sad zvali, sad je već ponoć? Čekali smo ponoć. Znači, ja sam mislila da se ona zaigrala sa barbikama, to sam mislila. Da, to si mislila. Pa dobro, ljubavi, oni se uvijek zaigraju sa barbikama. Jeste se vi možda svađali u posljednje vreme? Može, ja se nikad ne svađam. Mi se nikad ne svađamo. Mi se nikad ne svađamo. A sa čerkom? Ne. Ne, nikada. Znači, ne postoji mogućnost da je pobegla od kuće? Ne. Ne, nikako. Molim vas, dajte mi neku njenu fotografiju. Naravno. Ovo. Evo vidite ovo, to je sa maskembalom. Ovu haljinu to sam ja sašila. Nisi ti dušo, nego moja majka. A dobro, mili, ja sam je iskreirala, zato nije važnije. A možete li da nam date neku na kojoj nije maskira? Izvolite. Vidite, ovo je sa poslednje priredbe u školi. Znate, ona je bila glavni recitator. Mislim, ja sam je sve naučila. Ona je jako lepo recitala. Hvala vam. Čekajte! Učite naći moju devojčicu! Ne brinite, uradit ćemo sve što je u našoj moći. Doviđenja!